2012. godine nije godina s kojom možemo da se pohvalimo. Presekom sa krajem novembra to je nekde oko 700 miliona evra. Ti podaci će možda nešto malo biti bolji za poslednje dva meseca, decembar i januar, kažemo, koji je već počeo u 2013. godini, ali ono što mi očekujemo u 2013. godini jeste 2 milijarde evra direktnih stranih investicija. I to baziramo na tome upravo na želji investitora i njihove zainteresovanosti da dođu u Srbiju. Nema nedelje da mi nemamo po 3-4 sastanka sa potencijalnim investitorima. Kao što vidite, imamo Geoks koji će graditi fabriku u Vranju, imali smo Vibak juče koji će najverovatnije početi da gradi fabriku u Jagodini i to su sve ohrabrujući signali što se tiču srpske privrede.